I 10 ljudi sa vama, Rus, dobro došli u moj novi video. Kao što je to ovo naslov klipa, danas ćemo da istražujemo mlekaru nakon 2 mjeseca koliko ste vi čekali, evo vidite, ovdje imamo psihičkog retarda. Prsten tu da! Tu je sa mnom ekipa, znači autisam na mafiju. Dobio Downov sindrom. Bacite like obavezno na 2000 lajkova, vraćamo se u mlekaru, ima da budemo do 4 sata tamo goli, tako da lupite like, da znate. Ako se pitate šta je ovo, Rusa, otkud tebi čuperak na glavi, pa malo Halanda podržavamo i nemam zuba, ali to ću vam sve pričati na live. Tako da bacite like, a mi uskoro idemo, a ti nemoj s tom lampom da snimaš, ne snimaj lampom. Moji su ljudi utisci da će biti seksa tamo, pošto će ja nekog jebati odavde, ali ono, respekt. Šta ti misliš? Šta ti misliš? Kakvi su tvoji utisci na kraju? Peku me jaja. Biće seks. Diktator. Biće diktator mape i on se tu da nas kara u... Ja sam Haaland, ne može Mbappe pitamo. Morate se vi da se borite. Shadow Fight 2. A što se ti? Vraćaj se vamo. Vraćaj se vamo. Koji su tvoji utisci? Biće seksa. Znači, bit će seksa, bit će, znači Pornhub uskoro otvaram OnlyFans, tako da bit će 5 € subscribe. Ako ćete vidjeti golog Rusa, znači link u opisu videa i ono, imat ćete od svih ovih autističkih... Biće ako custom Rusak o njemu. Jer je on Rusak, on tako. Ajde, idi basa, smosta. Imat ćete svačiji Insta u linku dole, znači u opisu videa, tako da bacite follow, naravno i meni idemo na 1000. A mene jebiš! I ako imaju stare bake, ovaj je, brate, tu, raspoložan. Ajmo mi da idemo. Mi imamo još neđe oko sat vremena da idemo do mlekare, ali mi nismo ni na pola puta, ni blizu, tako da ljudi, ovo će biti zajebana situacija! I šta reći? S ovim narkomanima ja idem, druže, ja sam najebu. I'm cooked, guys. Uskoro smo stigli na mlekaru, tako da treba nam još 5 minuta, možda malo manji. Evo, debila šta radi. Tako da, ban. Iza ovog, znači iza ove krivinice, znači krivo mi je! Ovdje ovako, iza krivine je mlekara, tako da bit će seksa, ako Bog da, znači tu je mlekara, nije ovo je kuća Šabana Šaulića. Evo što je brat ponio. Imamo night vision. Body cam sa night visionom, buraz. Pa nije ovo... Ja, night vision. Sve brat? A? Šta si ti? Ja. Šta si ti? Jeste li spremni? Za šta? Za mlekaru? Batu. Ovo što vidite, evo ovo vam je mlekara, znači ogromne kuće su okolo, ali ono, boli nas kurac. Smiri se odmah. Šta bit će to biti, Bog? Ovo će biti najbolji gangbang godišnjica, znači. Majmune. Ne smiješ gledati, jer vidio konja. Znači, ljudi moji, došli smo, znači ulazimo sada na otetu. Gdje se ulazi? Može se ići posto. Fuck, ja mogu može biti. Ne može se ulazi. Ja sam vas strako ti si. Gdje si opet? Ajde. Ajde. Kako ćemo izaći? Tako isto. Kako ću se popeti? Lako. Lako. Rusi.
Neko ustao. Oj, jao! Oj, jao! Ja moram neđe sesti. Što? U sad se ako ne sjedi. Evo sjedi ovdje u fotelju, ovdje Tito sjedio. Ha? Već se. Debra, ovdje je soba. Što se čulo? Evo drži. Nosimo sve. Tu je spalo, upali je flash ako može. Neka, tu. Tu je spalo nešto. Televizor! Ja sam tek ušao, brate, hoću da izađem. Znači, havarija, dobijam PMS, znači... 9. januar! Bože, prosim. 350 vati. Hello. Aj sad napolje, bebujki moji. Sad sam rođeni bosanac. Ne! Kako plato? Ne! Što? Znači, ljudi, uzme to stavi na bok sebi. Poltergeist. Čuli si nešto gore? Dobro, oni su čuli da je neko gore nas pratio. Tako da... Crouch mode. Gledaj ovaj, brate, isto kod igra Counter Strike. Šta je ovo? Sti normalno, jebote lijevo. Pipe. Ruski najjači. Kola se markirala tu. Ja sam čuo, sad sam nekoj požurio. Neka se kola... Nije, gore se neko parkirao. Ja sam kod tu... Ovo je njo. Nisam ja. Jesu. Sam Žena bila napolje, bila žena. Izašla na kuća tamo, u dvorištu, ali nije vidjela. Pa je čurala. Nema nikoga vratio. Kam si bitan u maljeni soba seks? Jebote, krvi sam ja retardina. Gledaj ovo. Gledaj televizor. Čučni! Povlači se. Čučni čovjek. Povlači se. Sve, napolju. Ovo ima na onaj. Mobilni uređaj. Ima čovjek. Gore. Prekinem snimanje. Kako znaš? Sad im neki video.
Dobar dan, ovo je Russo dokumentarac, 5 popodne. Ime i prezime? Marko Vidić, drago mi je da učestvujem u ovom dokumentarcu sa Rusom. Kako ti se čini trenutno stanje u ovoj napuštenoj mlekari? Pa trenutno me veoma mnogo bole testisi. Mislim da je to radi ovih veoma jakih sila. Moguće, zato što mene boli vagina trenutno i mislim da sam dobio PMS, ali nema veze. Da li ti osjećaš neke svoje nuspojave trenutno? Naravno, mislim da mi je priča žučica. Čega? Ona kesa da piša. Da, moguće. Nego, gdje mi reci ovako, šta se radimo mi? Ljudi! Izvinjam se, što ti treba na tamo policija na to. Pogledaj. Ajmo gore. Žena je napolju. Gleda. A mi, druže, idemo punim gasom, puni nas kurčna. Pasti, lepo slučaju. Koji safe call? Ajme ljudi, krstite me. Krstite me. Ovo je Pavlo. Evo imate nalepnice. Jebno. Ako baba nije ovo vidla. Neko je odvalio tamo vrata zato što sam ja prošli put zaključio. Šta radiš tu? Šta radim? Šta radiš tu? Izvini, Moraš se smiješ. malo sprlja. Malo si prljak, gospodine. Jao, da li je to sirko? A? Vidi se na prozoru. Vidi se sve na prozoru. Ludila mozga. Nemojte ništa tu, nemojte ništa. Što, razvalio sam. Vidi se na prozor. Vidi se na prozor, vidi se na prozor. Vidi se na prozor. Vidi se na prozoru, jebu. Bra, nismo sami. Ne vidite me, ali sam se sakrio. Vidio sam neki ljudi, gledali su nekar sad, pićemo odavde. We are cook guys, ali idemo gore. Voli nas kurac. Nema escape, bro. Sad, čekaj. Učeo sam čuo auto. A gdje je ovaj? On unutra. Nije, ja sam tu bio. Ja sam bio tamo vidio. Ajmo, ne treba se spati. Gledaj u vrhu, ljudi, ajmo da. We are cook guys. Oni su gore, kada je. Koji gore? Ko on? Andrej i... Marko, ne su pašti. Uđa. Pokaži se ako smiješ. Sve slušena. Ej, baba je gledaj vamo, gledaj na muče. Moramo se da. Da, Erću. kad znaš. Vidio sam sad, pa išao sam ja provjeriti zašto su oni bacali ova luna. Moramo se raditi. Nemojte to više raditi. Pa nemojte se drati. Ovdje su neki dokumenti, znaš. Da.
Ja, šta je ovo? Onja! Šta je unutra, reći? Unutra je, brate, gas. Količina Krv. 505. Nečija, iznos 505. krv. Oh my god, nije clickbait, krv je. Iznos 505. Evo je ovdje u kanister. Ronaldo. Baba, šta pudatalo, baba? Pa i ja sam čuo što moguće. Sjebani smo ljudi, policija nas ganja, tako da mi moramo da izađemo što prije. Tako da, vidit ćemo, šta ćemo, kako ćemo. ONJO! Nemoj se derati, izvini. Malo me ponijelo, malo me ponijelo. Kamerman nam je pobjegao, što znači... Pobjegao nam je kamerman. Ne smije biti s nama, pička. Tako da moram ja držati kameru staviti. Gdje je unutra? Ko smije sa mnom ući u taj kuler? Nemoj to kuler, zakučat ćete se. Neću. Može, vidi. A nemojte to raditi samo. Uđemo unutra. Ajmo. I ja. Mi smo najbalruši. A ne znam što sam ovo započeo, je to. Vidio ovo Bog ti. Ne, idem. Mi nećemo. Ajde, idemo. Ajde, idemo. Broj skeri. Sad bježimo gore. Broj skeri. Broj scary, motherfucker. Nema tu. Jedino preskoči to. Kaj preskoči 3 mjeseca? Da. Ma nemoj trčati. Pa gori ti kad trčiš. Idemo ko da smo sekta, jej. Gdje će ovaj tamo? Neka ti svi kamer. Kopcom. Ja moram ja kameram gledati. Ti svo. Najjače krenjanje u Zemunu. Drži moj stvar. Ne mogu se. Kad izađeš? Gdje ćemo, stajmo gore. Ide auto. Ne ide, aj šut. Ide Nemoj motor. džabi panku stvar. Pa čuješ auto? Ide bager. A brate, skoči, jak sam ja mogao, možeš i ti. Kad debil ima 110 kila, ispuštim izaći. Ne, pa stakle. Ovo je najjače, ovo je pišanje, druže. Ljudi su se prepali, druže, ja bi još ostao, pošto sam mislio pred kraj da uzmem onaj aparat protiv požara i da ga pršćem, ali eto nismo uspjeli. Ali na 2000 lajkova vraćamo se ovdje i palimo sve one protivpožarne aparate. Ima ih preko 10 komada, svih 10. I ako hoćete neke izazove da radimo, u mlekari pišite komentare. Ono, možemo raditi što god hoćete. Žmurke, čorave babe, napraviti neki intervju, ne znam, nešto raditi unutra, pošto imaju sećije, ima svašta nešto, možemo napraviti vrlo dobar kontejner. Ti si malo prije srao, brate, ja sam ugotio to na kameru. Evo, kako se, ozbiljno? Da. Majke. To je dobro. Nego kako se zove, niste otišli da pomiriš šet. Jesam ja. Jebi ga, znači braćo, bilo je jako. Znaš da me je jako peckao bulj. Pošto nisi mene zove. Pecka me vagina. Najgore što mi sad trebamo proći. Kući jedna sam žene, žena tamo. Žena, nemoj. Kukovani smo. Let's make a run. Gdje ide? Jel nas vidjela? Pa kad je čorava, dobro se. Oj, vidi se. Gdje su žene? Od lijeva, baba. Jel možemo mi nekako s tam strane izaći? Jel? Stani, Vi, eksperti, ali mislim možemo čak mi... ona ide gore. Najjače, Sveg druga, baba roga. Ne, ti šta ćeš kroz šumu, retarde? Neću ići kroz šumu. Možete ići u glavnim putem dok si jebe. Idemo onako normalno, chill. A svi prljavi u 3 pizde, ba. Šta, brat, priča? I ljudi moji, uspjeli smo biti u mlekari, izašli smo živi, zdravi, ludi i tako dalje. Rekli smo na 2000 subscribera, vraćamo se tamo, palimo protiv požarne aparate, igramo tamo žmirke, goli, tako da lupite like, znate šta je u pitanju.
Ali to ide na OnlyFans, nema to na ovaj obični. To se više plaća. Znači, lupite like ako želite još ovakvih bolesnih videa. Obavezno bacite sub, bili smo 5000 subscribera. Za sve ljude koji ne znaju što radi na 5000 subscribera, farbam kosu u hot pink. Tako da lupite. Svršću tace. Svinjac! Ljudi, svi smo postali sirevi član sira. I mobitel. Evo ga, i telefon, i sir. A normalno, i ja sam sir. Znači, ko hoće da... Ja sam kajmak. Dobro, mi smo samo mliječni proizvodi, a ko hoće da postane član sira, loše je da lupite like komentarima, napišite velikim slovima sir. Prvi njima da moj mliječni proizvod. Vidjet ćemo to. Molim. Prvi 10 komentara koji napišu sir dobijaju like i pozdrav u idućem videu, tako da ljudi... Čekaj! Šta čeka? Evo ga. Sir, kajmak. Sir, kajmak i paprika. Mliječni proizvodi i ABC, sir. Nemoj psovat Boga. Šta ti radiš? Snima Pornić, intro. Sad je njegov kanal. Evo, preuzeo sam pizdi kanal. Ja sam skanira. Na 10.000 subscribera, znači radim R9 na čmaru. A na Kiti vidjet ćemo, možda neću ni imati do tada. Ićemo da istražujemo napuštene staračke domove i javne kuće. I ovo pedera ću nosit sa sobom jer je pizda raspala da Bog dumno druko sve policiji. Da se smiriš, ali tako? Izvinjavam se. Kako sam i mislio. Uglavnom da, ovo je pizda najveća na kanalu, ipak je moj kanal. Da. Evo ti brate, vraćam ti kanal. Sad sam ja glavni na kanalu, ovo je jedna velika prostačka pizda. Sad sam ja glavni na kanalu, ovo je još veća prostačka pizda, da Bog da ne znam što da kažem. Sad evo naš kanal i mi smo oboje prostačke pizde. Jebi ga, imam sir. Što skinu? Molim? Ljudi, ja sam postao oficijalno sir! Ja sam sir! I tako da ljudi, znači... Sir! Budite moji, znate tu priču, sir, samo sir, volim sir, jest, kajmak i sve mliječne proizvode. Da, znači... ajmo ljudi, pozdrav za Tvoju mamu. Zašta? Tvoju mamu. Ajmo veliki pozdrav za sir i kajmak! teroristička organizacija. Gotovo, fuck to, ću mora blurat. Oh shit. Izvinjavam se. Omer se malo Gospodine, šta to držite na sve? Došli smo iz mlekare i pošto je ovo naš novi gost, kako ti je bilo u mlekari? Super. Puno vremena sam kenjao. Da? Pa kenjao sam cijelo vrijeme. Kako ti je bilo kad si kenjao? Te nam opiši taj osjećaj kak ti je govno ispalo u mlekari. Kako mi govno ispalo? Zamisli da odeš u Malo volja. brani, Znači, zamisli da odeš u volja. Sad sam malo poleteo, onako, to je sad onako... Poleteo sam. Jako je stresno bilo, pošto znam da me napala jedna baba droga i baba droga. Jeste? I poslije toga, brate, našao sam podglopce za Pavlov izbucu. Par hiljada. Da li bi opet nekad otišao u mlekaru? Bi. Evo mama. Zašto? Da se Jeste čuli, znači on bi došao opet da sere, a ne Vidi. da pravimo nešto. iskustvo 5/5. Ja vam kažem. Provereno, testirano. 9 od 10 ljudi kaže da je dobar WC. Samo što nema vode, spusti pa smrdi dalje, no truni govno i dalje. Pošto je samo nas troje ovdje, a pitate se gdje su ona ostala ekipa. Ma pičke drka, sve policije, ovaj drukale, brate. Ono, pizde su nas Pičke ustavile, su sve bile, drukali, bre, pičke su drukare, postale. bre. Ajde čuti. Drukare. Pičke su postale zato što su nas Ma bili pizde, izdali. bre. Da. Otišli su, ali nema veze. Zato ćemo mi ovdje outro da izjavimo, ali tako? Da. Na koliko lajkova mi idemo tamo još burke gol? 10. Moramo da skupljamo lajkove. 10. Daj 2000. 10.000, ajde. 2000. 2000 lajkova i mi idemo tamo u... Možda onaj sir zalijepimo. To pišite u komentarima. Mam ja siricu u kursu. Može. Ništa ljudi, vidimo se u idućem klipu, čao.